iz Posnice u Ovčar Kaglar. Evo grupa najhrabrijih kreću u avanturu. A kako moj prijatelj Zoki kaže, putovanje je avantura tela i duha. Da li ćemo to danas da doživimo, saznaćemo za gleda osim mene. Za manastir Uvac, moj pogled izaziva ovaj kompleks planina u daljini čije nazive zaista ne znam, a i ova zelena boja koja je okitila ceo ovaj prostor. Zato je maj mesec najlepši za planinarenje i za boravak u prirodi. Još jedan lep prizor na putu za manastir Uvac. Prva liga, bre. Pogledaj ovu lepotu. Ako je verovati ovom znaku. Da. Pa ne, ako idemo... Ne, ali znaš da ima zove? Na mali jastrebac. Evo Miše će pošto iz ove... Samo trenutak, samo trenutak.
Evo malo i mene. Da ne rade danas. Subota. Vikendom ne rade. Oni kruže. Dole u dolini. U pored kanjona. Idemo dole, levo. Jeste sve spuštamo onom stazom? Mesto gde se nalazimo je kuća naših prijatelja pored manastira Uvac. Odavno je zašlo sunce, ali nikako da se otvori nebo. Tako da izgleda mi da ovog puta moja želja da vidim mesec na nebu ostaće neispunjena. Thank you.
jutro u kanjonu reke Uvac, pred manastira Uvac. Čuje se zvuk i žubo reke Uvac.